Kada je reč o balkanskoj zvezdi Svetlani Cecina-Žnatović za YouTube kanal Fighter, jedna žena ispričala je zaista interesantne stvari. Lidija za kanal Fighter ispričala je i kako je dospela u kontakt sa Cecom, sa Arkanom, pa je tako i rekla. Ona je stanovala preko puta hotela Jugoslavija i pozvao je čovek koji je bio nekada u Arkanovoj gardi. Ceca traži za butik i devojku, govorila je ona. On je tražio tu jednu Maju, ali ona nije bila tu, a ja sam tog dana došla do moje sestre i ona mi kaže, Maja nije tu, ali tu je Lidija. Ja sebe nisam videla u tome, šta ću ja u butiku? Ja i Haljine ne idemo zajedno. I on reče mojoj sestri da ja odem do Jugoslavije i da se javim Ceci. Dvoumila se, a onda je i stigla na razgovor. Em, stigla sam tek sa treninga, em, gde ću na razgovor za posao u trenerci, ali čujem dobra plata. U to vrijeme 500 maraka kada su svi imali po 3 marke. Ispričala je Lidija koja je tada ušla u butik i rekla po čijoj preporuci je i došla. Ja sam u patikama i trenerci sa treninga, pa ako vam se svidim, svidim, ako ne odoh. Ceca me pozvala da uđem. Oduševila se što se zovem kao njena sestra. Rekla mi da bih već od sutra mogla da počnem da radim, ali u muškom butiku. Ja sam tek tad saznala da tu ima 4 butika. I ne mogu da kažem da neću, pojavljuje se Željko. Odmah ga je pozvala da me upozna i rekla mu da sam došla sa treninga. A on se oduševio, jer kogod nije pušio, pio, nije konzumirao neke stvari, Željko je bio oduševljen sa tim, jer je to zaista mnogo značilo kod njega. Ali Željko kada čuje da treniraš, ne pušiš, ne piješ, on se oduševi. On me pogleda i kaže, dobro, super, radila bi već od sutra od 12 do 8. Pogledao me i pitao, ima li još neka takva kao ti? A ja rekoh, e, nema ovaka kao ja, govorila je ona. Ona je tada otkrila da ništa od Arkanu nije znala i da jednostavno kada je vidjela da on ulazi, nije imala neke velike vesti o njemu tada u tom momentu, pa je tako i rekla. Vidjela sam Cecu i njega pre toga na televiziji, ali nisam znala mnogo, pa mi je bilo čudno što svi ustaju kad on uđe i jedino ja sedim. Onda su mi objasnili ko je on. Arkan je kapirao da ja imam poštovanje prema njemu, ali da nemam strah, a to se dopalo i Ceci i njemu. Kad su se butici svi pozatvarali, Željko je ponudio da radi u njegov osla stičarnici, Ari. Ma kakvi, pa meni će Einzer da ispadne. E onda su me angažovali da čuvam Anastasiju, koja se rodila 98. godine. Čuvala sam je do bombardovanja, ali posle sahrane nismo ostale u kontaktu, govorila je Lidija za kanal Fighter, piše stilkurir.rs.